pozdrav za sve. Evo da vam se javim, vodim vas danas ponovo u šetnju, naravno u prirodu kao i obično. Imam jedno lepo iznenađenje, svi koji žive u Austriji, to jest u Beču ili okolinu, a ne znaju. Hoću da vam pokažem jedno mesto gde sam ja tu nedaleko živela, gde sam često bila. A ja znam da mnogi ljudi koji žive ovde isto u Austriji, u Beču, ne znaju gde je to, pa ja vas vodim sad. Ostanite sa mnom!